Ostaje nam još desni deo bilansa stanja da pokažemo i objasnimo. Dakle, jedna celina jeste sam kapital. Šta predstavlja kapital? Pa recimo može predstavljati vrednost akcija u nekom preduzeću, odnosno ukupnu vrednost svih akcija ili vrednost kapitala u društvu sa ograničenom odgovornošću, na primjer. Sa druge strane, pored kapitala imamo i obaveze koje negde grupišemo po roku dospeća. Šta znači rok dospeća? Pa jednostavno koji nam je rok otplate neke obaveze, odnosno izmirenja određene obaveze. Sa tim u vidu imamo dugoročne obaveze i kratkoročne obaveze. Sad, glavna razlika jeste što dugoročne obaveze dospevaju nakon godinu dana, dok kratkoročne obaveze dospevaju do godinu dana. I evo i par primjera nekih obaveza, dakle mogu biti recimo krediti, kratkoročni i dugoročni. Sa druge strane imamo obaveze prema dobavljačima, dakle ukoliko nam je neki dobavljač recimo pružio neku uslugu, mi onda imamo obavezu prema njemu da mu isplatimo za tu uslugu. Sad, ukoliko sa jedne strane mi odloženo plaćamo, kažemo platit ćemo ti za mesec dana, to znači da imamo obavezu prema njemu tih mesec dana. Ovo možete zamisliti kao kontra od potraživanja od kupaca. Dakle, u aktivi, kod obrtnih sredstava mi imamo potraživanje od kupaca gdje potražujemo nešto od kupca sa jedne strane, a ovdje dobavljači potražuju od nas, odnosno mi imamo obavezu prema njima. Zatim imamo obaveze za zarade, dakle ovo je isto primjer kratkoročne obaveze, odnosno ne možete vi sad isplatite nekog radnika, ne znam, za platu za oktobar, da mu isplatite tek za godinu i po dana otprilike. I imamo ovdje još ostale kratkoročne obaveze koje mogu biti u vidu menice i tako dalje, ali da kažem više o tome tek u narednim vidima. Sve u svemu, dakle, ovaj segment se naziva obaveze i sada kada treba sve da sumiramo, dakle šta je bilans stanja, od čega se sastrži, odnosno kako izgleda, imat ćemo dve osnovne celine. Ova leva strana, odnosno osnovna sredstva i obrtna sredstva, zapravo predstavljaju aktivu, dok kapital i obaveze predstavljaju pasivu. Sad, imamo dva pravila koje moramo ispoštovati kako bi napravili validan bilans stanja. Prvo jeste način sortiranja, odnosno način sortiranja aktive po likvidnosti, dok ćemo pasivu sortirati po roku dospeća. Sad, šta ovo znači? Po definiciji, likvidnost predstavlja sposobnost preduzeća da izmiri nadolazeće obaveze. Šta to znači? Recimo, dođe vama kao preduzeću kazna, 100.000. I vi kao vidi 100.000, kako sad ovo da platim? Sad, vi možete da uzmete keš i da platite tu kaznu i da završite s tim. Zato za gotovinu, odnosno za keš, kažemo da je to najlikvidnije sredstvo. Sa druge strane, ako se setite sad one strukture bilansa stanja, odmah iznad je recimo bilo potraživanje od kupaca. Dakle, vama kupac nešto duguje, ali da li vi sad možete da kažete kupcu, izvini, jel možeš da platiš kaznu? Mislim, ne može u suštini. Tako da s te strane potraživanje od kupaca je manje likvidno. Zatim imamo zalihe. Recimo imamo tonu jafe, ne znam. I sad dođe vam kazna i vi kažete, izvini, ali mogu ti pošaljem tonu jafte pa da se tako, znači ne može. Tako da te stvari su manje likvidne. Zašto? Zato što vi ne možete odmah da ih konvertujete u novac i da platite nadolazeću obavezu. S tim u vidu, ako imate stan, ne možete vi tek tako danas za danas da prodate stan. Prvo dok nađete kupca, pa onda dok popunite svu papirologiju, pa ne znam, platite porez na to i tako dalje. Znači ima mnogo koraka i sad sposobnost da nešto konvertujete u novac se negde odgleda u tome koliko je nešto likvidno ili ne. Naravno, ovdje se samo postavlja pitanje da li je nešto likvidnije ili je manje likvidno. Sve je likvidno, samo da kažem u kojoj brzini. Sve u svemu, keš je najlikvidnije sredstvo, a recimo zemljišta, zgrade su manje likvidne. Sa druge strane imamo pasivu koju opet sortiramo rastuće, ali po roku dospeća. Sad, šta ovo znači? Ako se setite, dakle mi smo ovdje imali obaveze, ovdje je bio kapital. I ovdje dole smo imali kratkoročne obaveze. Dakle, neke obaveze koje dospevaju ajde kažem u narednom periodu, odnosno do godinu dana, pa su onda bile dugoročne obaveze koje su dospevale nakon godinu dana i na kraju kapital. Tako da je jako bitno sortirati ih po tom redosledu. I na kraju pravilo svih pravila jeste, a verujem da ste čuli ako ste već čitali nešto o ovome, jeste da aktiva i pasiva moraju biti jednake. Sad, zašto i šta to predstavlja?
Dakle, šta predstavlja aktiva? Vrednosno predstavlja skup svih sredstava sa kojima preduzeće raspolaže. Dakle, tu spada oprema, tu spadaju, zemljište, zgrade, nematerijalna imovina, pa zatim zalihe, gotovina i tako dalje. Dakle, ukupno sva sredstva nekog preduzeća. Sa druge strane, nama pasiva kaže odakle su sva ta kupljena sredstva financirana. Na primjer, mi recimo uzmemo neki kratkoročni kredit na 100.000 dinara. Dakle, imamo obavezu prema tom kratkoročnom kreditu da vratimo tih 100.000 dinara s jedne strane, a sa druge imamo recimo opremu koju smo kupili u vrednosti od 100.000 dinara. I onda aktiva nam ukupnu vrednost tih sredstava, dok pasiva nam pokazuje odakle to nešto financiramo. Tako da to je ideja. I s te strane, dakle, pasiva i aktiva moraju biti jednaki, odnosno one pokazuju na istu stvar, tako da ne može doći do disbalansa, da vrednosno imamo više sredstava nego što smo zapravo mogli to da isfinanciramo. To je recimo kao da radite za platu od, 65.000 dinara mesečno i da posle 2 godine kupite, Lamborghini Urus, na primjer. I onda kao, ok, ali kako ste kupili, razumete, upravo je to. Ne možemo mi da imamo aktivu koja je 1.000.000, a pasivu da imamo 10.000. Mislim kao, kako mi imamo 1.000.000 ako smo, razumete, tako da to je ideja aktive i pasive i objašnjenje zašto one moraju da budu jednake. I sada smo, dakle, završili ceo bilans stanja na osnovu kojeg prelazimo dalje, gdje ćemo objasniti šta znači sukcesivni bilans i kasnije ćemo već preći polako u knjigovodstvo, odnosno u knjiženje poslovnih promjena.